Zamislite mesto gde možete da dođete i na prvoj slobodnoj parceli sagradite kuću bez da od bilo koga tražite dozvolu. To je 70. i 80. godina bila Rosinja, danas najveća favela Rio de Janeiro. Ja sam Žamiro, moja mama radi ovde. On je samo jedan od 70.000 stanovnika koliko ih zvanično ima ova favela. Nezvanično ih je tri puta više. Većina bez ulice i broja, pa pošta stiže u frizerski salon. Kada je reč o favelama, prvo se postavlja pitanje bezbednosti. Kažu da slobodno možete čak i sami hodati glavnom ulicom, a veća opasnost po vašu bezbednost jeste kada prelazite ulicu, s obzirom na to da u ovom delu grada nema semafora. Trećinu favela kontrolišu bande. U Rosinji srećemo i policiju. Sa druge strane, u pojedinim ulicama vodiči nam nisu dozvolili da fotografišemo. Vodič nam šapatom kaže, zbog mafije. Policija je pre nekoliko godina započela takozvanu pacifikaciju, odnosno čišćenje favela od bandi. Posao nije završen. Za to vreme u favelama se radi. Sve favele doprinose budžetu Brazila sa oko 10 milijardi dolara. Bave se zanatima, trgovinom. Teško je da se zaradi neki novac, ali mi živimo dobro. Da li postoji nešto što biste voljeli da vlast uradi za vas? Ovo je jedna od najboljih favela za život. Imamo loše iskustva sa vlašću. Dolaze samo kada su izbori. Bolje da ne dolaze. Rade i stari i mladi. Tako i junior koji nas vodi kroz favelu. Ja nisam siromašan, ja sam srednja klasa. Čak i oni koji su siromašni vole da žive ovdje. Ja radim u administraciji, u školi. A posle toga? Turistički vodič, a posle toga idem na fakultet. Da li bi voleo da živiš negde drugde? Možda Engleska ili Amerika. Problem su vodovod i kanalizacija. Favele nisu priključene na kanalizacionu mrežu. Imaju struju i vodu, ali ih ne plaćaju. Problem je, ali ne dovoljan da bismo otišli odavde. Bez obzira na sve probleme, više od 80% stanovnika favela je srećno što u njima živi, pokazuje jedno istraživanje. Za Srbiju su čuli, proslavio ju je Rambo Petković. Sviđa nam se jer je veoma dobar igrač, svi u Brazilu ga vole jer je dobar prema ljudima.